smrda tako. Sigurno, sigurno. Do sada smo imali stavljanje svilenih trepavica na naše trepavice kako bi izgledale lepše, zavodničke onako pogleda bude. A sada je sa nama Marija iz Save Time studija koja će nam pokazati kako se stavljaju ruske trepavice. Šta je sad, Marija, to? Ruske trepavice su najnovi hit i one se razlikuju od svilenih u principu što na svilenim, dakle, možemo samo dlaka na dlaku ili kako mi kažemo jedan na jedan. Dobro. A kod ruskih smo u plusu jer možemo na jednoj, znači njenoj dlaci, da stavimo snop dlak. Znači, bukvalno od jedne do deset. Pa da budu guste jako trepavice. Baš. Znači, evo, ona ima male, ali guste. Da. Tako da njoj možemo dužinu da dodamo, a samim tim, pošto su njene guste, možemo još veću gustinu da dobijemo. Kako li će to... U plusu je. U stvari, ovde je već jedna urađena, zato smo prekrili. Ali nećemo. Nećemo da pokažemo odmah. Vidjet ćemo na kraju rezultat. Evo, pokaže nam onda kako to otprilike izgleda. Kakav je proces? Možemo da vidimo ovako, bar početak, pa ćemo na kraju vidjeti i rezultat. Prvo stavljamo zaštitnu traku, koja je meni najbitnija, a i njoj, zato što štiti oko od lepka. To je ta zaštitna trakica? Da. Koja je pod obavezno. Ona sad zatvori oko i sada vidimo bukvalno šta je pred nama. Koliko dugo one traju onda na oku? One su znatno, znači znatno se razlikuju od svilenih. Jer svilene mogu da traju maksimalno 3 nedelja, ove bukvalno mogu čak i duplo. Znači, da. Mesec i po dana? Mesec dana sigurno, ako uz dobro održavanje može i preko. Dobro. A zašto se zovu ruski? Pa zato što su pre par godina Rusi zapravo izmislili sve to i zato što su, ne znam, u svetu sad najveći hit i daju tu gustinu koju nijedne druge trepavice ne mogu da daju, sem onih naravno veštačkih koje su za jednu upotrebu. Upotrebu, jasno. Da. Sada krećemo sa konkretnim stvarima. Dobro. Znači, nakon primera možemo da krenemo, pošto smo sa 11-icom odlučili da ćemo raditi, tako i krećemo. Milimetar je u pitanju. Kakve mirne ruke imaš. Sačekam malo, bukvalno sekund dve najviše. Da. I možemo da krenemo da lepimo dalje. Eto, imaš jednu dugačku za sad, trepavic. Polako. Naravno. Da bismo pustili ovu da se zalepi, krećemo bukvalno bilo gde i tako do kraja. I tako do kraja? Da. Ostavljam vas ja. Na miru, drage moje, vidimo se kasnije. Važi. Važi. Ruske trepavice pre nekog vremena. Naša Marija iz Save Time studija je počela da stavlja i evo sada su na nini gotove. Da, gotove su. Uspjeli smo da uradimo sve. Kaži nam samo pre nego što ustane dok ti to skidaš, kako se održavaju sad ove trepavice? One su jako lake što se tiče održavanja, zato što su same po sebi jako mekane i ne smetaju oku. Tako da samim tim može normalno umivanje bez ikakvih problema i postoji češljić. Ovaj. Aha, dobro. I onda se vi... Tipa igrate kao da je to maskara. Svakog jutra nakon umivanja, blago raščešljavanje i to je to što se tiče održavanja. I nema potrebe da se stavlja maskara uopšte? Micelarna voda je okej za skidanje šminke, potreba za maskara mislim da nema. Ono što ja vidim sada, a izgleda zaista... Ja mislim da nema, da. Sjajno, nema potrebe za maskarom. Molim te, Nina, ustani sada i daj ogledalo da vidi. Dodaj, molim te. I ja prvi put da vidim. I ti prvi put da vidiš. Čekaj, ovo da ovo. Aha, ova druga strana. Wow. Odlično izgleda. Šta kažete vi? Kakav pogled. Da, odlično. Ko će ti odoleti sada? I baš su lagane, uopšte ne osetim da imam trepavice koje nisu moje. Ne osjećaš da osjećam? Ne osjećam, uopšte nemam nikakvu težinu, skroz su lagane. Divno. Ko želi da dođe da pogleda, vidim da ima znatiželjni pogled, slabodno. Izvolite. Ne sam ti. Kao da su njene, a ne došle. I baš su super. Dopada vam se? Da. Labadno. Super. I onako vijene su i sad. Kao da su njene trepavice, a ne super su. Eto, lepe preporuke za ruske trepavice. Hvala Marija, hvala Nina mnogo. Hvala vama.